Dobro jutro ljudi, evo me, krećem, Saltinca, čim je počelo smanjivati, ja sam uranio, idem malo da prođem kroz Vojvodinu. Evo punimo diza, šta ćemo paćevići, ovdje nije rentakar pun za pun. Nek dvije crte pa hajde dva da dođeš do pumpe. Tako. Evo ga, Zemun park. Zatvoreno sve. Em je subota, em je 6:44 ujutro. Sad. E sad dođe u blizini janjetina. Peče li se vrag s nama, kaki ujutro. Nema janjetne do podne. Evo ga, tu je, nije još. Vidi, evo, ne mogu ni... eno, kod one plave table. Da vidimo. Ma tu se sad ni kavan ne mare popiti. Još malo pa Novi Sad. Cesta je zategnuta, dobra, evo, jarim. Ko blesav. Od zore rane. Nema smirivanja. E, još danas se strpim i večeras idem neđe ovaj naći neku muziku, neki mezetluk, onu skadarliju ili tako nešto. A moga bi ja smanjiti, ovo dobra cesta pa se čini da sporo ide. A ja zeru prečerivam. Ema. Idemo sad za Vrbas, Kula, Odžaci. E, ođe valjda za Novi Sad. I evo nas Kula, da vidimo ima li kakvog mezetluka, neki sok da popijemo nešto. Ako je to otvoreno, to vrag zna, a prošao sam sad kraj Lidla u Vrbasu, aj znaj. O, velika trgovina i sve samo što je muzika unutra. Shopping centar. Evo me uvođac. Da muljnem jednog gorkog listića. Najvolim ovako pred trgovinicom. To mi najbolje paše. Napolje. Nešto, evo, uteče. Po šta ćemo kad radi? Ajmo, nemoj. Dolje se kopa nešto. Evo, ja ću jednu stelicu opaliti. Vidite, rakiju. To je to. Evo, ljudi, sve nam je prašina. Bušimo, radimo, kopamo. Evo, a šta ćemo, moramo čistiti poslije 6 dana. Tako je, kako je. I evo nas u Odžacima, idemo zero do centra. Lijep dan, lijepa temperatura. To je makina, vozimo se. Ha, bit će valjda nešto i popitan u centru, neka kavica. Ovo poće zvoni. Evo, tu sam, pijem ja onu najskuplju stelicu. Ovi deru Jelenka. Gdje je Zetonja? Eno, tamo preslači se. A pa idemo na YouTube. Cijeno čeka. Zalogaj, jer i on očekuje. Tu je nožina, tu je žlica viljuška. I on se uva. E, pa ja sam rođen da budem glumoc, ali eto, bio sam čoban u Kijanima i... Pa možeš vratiti večeras na Ličko Prelo, pa snimiti. Večeras na Ličko Prelo, pa snimiti nešto. Pa ja bi rado. Žračkom, e, ja žena ne voli, ona je bosanka, i onda sam zakinut. Thank you.
eto tako došao sam na neki skupovi Ličana i to. Ovo Dalmacija, Lika, ovo ono. Eto, tako to se sprema, ta muzika i... Jeste, tako? Borimo se za ovo... Da očuvam običaje, jel' tako? Ove ličke, odakle ste vi? Pa da. Pa da, ja sam rekao ove ličke običaje. Jeste?